desilo ovde. Okej, nego eto, možda ono što sam rekao da sam ja sad srećan tim. Ne, ne, tamo. Nije, to je tako ispalo. Da je tačno, naljutila bi se, nego ovako, znaš. Da. Dobro. Ovako, što se tiče... Zaboravio ringišpil kad krene, šalim se malo. Znaš, što se tiče... Filip, ajde, komentarisali smo ga ovde, stvarno, iz nedelje u nedelju. Ja mogu da kažem, eto, da ljudi da znaju da sviraju, on je kao violina, ljudi. Da znate da svirate, znači on bi takve zvuke ispuštao da je to nešto nevratno. Tako, po samom tako je svirio. Šalim se, eto, mislim da što se mog i njegovog odnosa tiče, mislim da smo ovde ove sezone imali i smijali smo se zajedno i svađali se, raspravljali se i svašta nešto. Nikada u životu jedno drugo nismo uvredili, psovali ili ne znam nija šta. Nikada nije došlo do takvog nekog okršaja. Ja za tebe smatram da si ti jako inteligentan, da neke stvari sam ti rekao kada budemo izašli napolje, ako se nekada budemo sreli, da ću te pitati da mi neke stvari nisu jasne, kako si nešto mogao od sebi da dozvoliš. Ali o tom potom, eto, nadam se da ćemo se sresti nekad. Što se eto tebe lično tiče, mislim da si stvarno za neke stvari jako kvalitetna osoba, jako inteligentna, jako duhovita. Imaš taj tu prgavu narav neku da jednostavno, evo i sad Dalila ništa, apsolutno ništa nije nešto rekla pogrešno ili loše ili jednostavno ti smatraš da ona ne treba tu da komentariše tebe na takav neki način da, eto, kao da ne možeš ni da je slušaš više, ni ne znam ja šta. Smetaju mi slušati te neke greške koje stalno pričamo o tome i tu za stolom i van stola, ja i ona. Znaš, ne mogu se više osvrtati na to, teško mi je to slušati. Da, ali eto, ti si tako, imaš te ishitrene reakcije gde posle možda i ti shvatiš da si pogrešio i da si možda, eto, treba da je pustiš. Ali je, šta je tu je? Zamolio sam Jeriga prije tih nominacija da neke stvari... Stvarno, eto, što se meni tebe tiče, znam da ti mene gotiviš, gotivim ja tebe. Eto, u nekim situacijama sam ovde bio malo suroviji prema tebi u tom komentarisanju. Nadam se da si to sve shvatio šta i kako. To je to što se tebe tiče. Što se tiče Sanje, šta da kažem za Sanju? Za Sanju mogu da kažem da je jedna osoba koja je ovde, to sam i danas i na radiju rekla, rekla. To je rekla na radiju, ja sam ljubila smrte. Ja sam toko, brate, otišao. Što se Sanje tiče, mislim da je stvarno jako interesantna osoba i iznenađenje ovog realitija, kakve ona ima dogodovštine, kakve priče kroz život, šta je sve doživela, neverovatno, stvarno, ne znam da li postoji osoba. U ženskom rodu se da složi. Ne izmišljaš. Dobro, eto, neka bude da izmišljaš, ali si zanimljiva u tim izlaganjima, si jako zanimljiva. Znaš da budeš jako podla, znaš da budeš jako kvarna. Mislim da u dosta situacija nisi bila iskrena, u dosta odnosa nisi bila iskrena, da se družiš i iskoristi, da jednostavno, eto, rekao sam ti danas na radiju da ako uđeš sledeće godine da budeš iskrenija, otresita, da kažeš sve što misliš, a ne da se nekome smeješ da bi spuštala lopte ili ne znam nija šta, a da imaš totalno drugačije mišljenje o toj osobi ili o nekom... Ja čak mislim da me negotivi, da me laže da me negotivi. E pa, to ti kažem. To si mi ti rekao davno. Ne da te negotivi, nego da jednostavno da te negotivi toliko koliko priča, samo da je ti ne bi napadao. Kapiraš? Što bi ja napadao? Pa dobro, ali to smo vidjeli... Tako se ne šlihtam nikom. Ja na radiju što sam rekla danas, ja sam rekla da spustim loptu zato što mi bude žao iz razloga što mi neka osoba draga. I onda znam da ja znam da budem previše zla i previše surova i da ne biram uopšte reči i da gledam najniže nekog da ubodem i da me kasnije grize savest. Jer mislim da sam povredila nekog ko ne zaslužuje. A ne da se ja plašim da će neko meni da uzvrati. Jer zato što meni na jedno uho izađe, nuđe na drugo izađe. Sem ako mi ta osoba nije draga i onda me zavoli. Dobro, ali više na Mikija, a Miki je bio tu za tebe. To je istina. Realno. Da sam samo oživa. Da ti ne nabravim sad situacije. Bez obzira na to je istina. Baš si onako, kako da kažem... Da nemam osjećaj za druge. Nezahvalna. Nezahvalna i ne za što da ceniš i da nekako uzvratiš. Pa bilo kakvom sitnicom. Znači,
Pa da ga pitaš barem i kako si, mislim da ga nisi pitala nikada nikako. Makar da me zove u garderober kad spresplači da vidim sise. Ovo šala. To pa dobro. Ja videla. Ovolela. Eto, meni to je što se tiče Sanje, moj njen odnos je jako onako varira, da tako kažem. Čas smo dobri, čas smo loši, ulaziš u neke moje rasprave, ubacuješ se, znaš, i te kako podlo onako da me žacneš, pecneš. Tako dalje, tako dalje. Mislim da ne mogu da te sačuvam, razmišljao sam da te sačuvam, Sanja, ali ne mogu zbog svega, eto, to će biti neka moja kazna, ako ti bilo šta znači. Znam da ćeš ostati i da odeš u izolaciju, da ćeš ostati, ali eto, neka, to shvati kao neku moju kaznu. I malo, znaš ono, da trebaš malo neke stvari da promeniš, možda ovdje sada kasno za to.